celokupna poslovna komunikacija između svih zaposlenih u tehničkoj školi je digitalizovana. Što znači da postoji trag te komunikacije, što olakšava mnoge situacije i celokupna dokumentacija tehničke škole je u digitalnom obliku. Naravno, postoje zaštite, mi pravimo redovno backup svih tih podataka, tako da ne postoji mogućnost da to ne stane. Što se tiče materijala za učenike, sve je postavljeno na Moodle platformi, tako da oni znaju unapred koji će čas imati, mogu da se vraćaju, da uče kompletno preko te Moodle platforme. I mi smo se jako brzo snašli, korona je jako ubrzala digitalizaciju, ja sam planirao da će trebati jedno 5-6 godina da stignemo do toga dokle sam planirao. Korona je to jako ubrzala i mi smo uspjeli da za 3-4 dana da se prilagodimo online nastavi i kombinovanoj nastavi. Znači, bili smo prva škola u Srbiji i o tome je izveštavao RTS, koja je uspela da drži nastavu u realnom vremenu. Znači, polovina učenika koja je bila u školi je slušala isto predavanje sa učenicima koji su bili kod kuće. I ni u kom slučaju nisu bili oštećeni. E sad, da bi to nije bilo lako realizovati, ali mi imamo kadar koji je organizovao pa više desetine internih obuka za sve zaposlene, dok to sve nije profunkcionisano. Ali imamo kadar, imamo opremu, profesori su motivisani i mi smo u tome uspeli. Ja sam jako ponosan što smo izgurali to kako treba. Digitalizacija je ubrzana zahvaljujući koroni, to je, čini mi se, jedina prednost ovoga što nas je zadesilo. Nadamo se da će se to završiti kako se meni čini i hoće brzo i da nastavimo da radimo u normalnim uslovima.